Kako se ljudi mogu zaštititi od sisanja energije, od tog energetskog vampirizma? Stalno ponavljam jednu priču da je deka imao mnogo mlađu ženu i onda došao zanemoće, a ova žena opet šta će 30 godina mlađe od njega i tražila je i došli deki da kaže. A deka mahne rukom i kaže, deco, život se živi usput i okrene se i od. Ja kad sam to čuo, veruj mi, 10-15 minuta nisam mogao da se pomerim. Mudrosti jeste u onim malom broju reči. Život se živi usput. Deda je shvatio da je išao kroz život, ono što sam rekao, živi život punim plućima. Idi napred, skupljaj sve i ostavi. Ne tovari na leđa. Danas su ljudi pretovareni obavezama lažnih emocija i misli tuđih ljudi. Ljudima se serviraju sve te zle misli da bi se oni skupili. A čovjek treba da se otvori. I šta dobija čovjek kada se otvori? Čovjek napokon nauči da voli sebe.